Najugroženije u ovim vrućinama su upravo one životinje koje lutaju ulicama našeg grada. Psi i mačke koji su bez vlasnika i koji nemaju nikoga drugog osim nas, slučajnih prolaznika. Kako savjetuje veterinar Nenad Mitrović, svako ko je u mogućnosti trebalo bi da ostavi činiju sa svežom vodom ispred svoje kapije, jer ulični psi nemaju stalno dostupan izvor vode. Lutalice imaju samo nas, ljude, nemaju one druge prijatelje koji će da im donese čašicu ili bočicu vode na ulici. Postoji nešto u šta ja duboko verujem, a to je da oni nisu krivi zašto su lutalice. Što se tiče ptica isto, nekad davno neki kineski predsednik, nebitno koji je, smatrali su mu vrapci, pa je naredio da se svi vrapci pobiju u Kini. Pa je čak i davao te njihove novce ko donese više vrabaca. I kad su nestali svi vrapci, nakotili su se insekti. I više nijedno polje nije moglo da da nijedan prinos. Ptice su važne zbog insekata, ptice su važne zbog ravnoteže u prirodi. Svako seosko gazdinstvo ili svako ima malo pšenice, ima troščice, hleba koje mi bacimo u korpus za smeće, možemo da bacimo napolje da bi te životinjice to jele. Kada su u pitanju domaće životinje, Mitrović objašnjava da je potrebno da se štale provetravaju, da se postavi neka vrsta ventilatora i da životinje uvek imaju dostupan izvor sveže vode. Ali postoje ventilatori sa orošavanjem vazduha, koji sada već nisu skupi, gde se štale non stop plaže i tako dalje. Ventilatorima se sprečavaju te muve da napadaju životinje, pri čemu se stres smanjuje, pri čemu će one dati više mleka ili neće se javljati neke bolesti. Taj grumen soli u svakoj štali i svaka životinja će to da liže onoliko koliko potrebno, niko se neće otrovati. Dalje, paša mora da ima hladovinu. Svaki kućni ljubimac, pas, mačka, patuljasti zec, papaga ili hrčak, je novi član porodice kome je potrebno posvetiti pažnju i pružiti mu uslove, a on će uzvratiti bezuslovnom ljubavi. Kada su ovako tropske temperature, moramo im olakšati boravak u kući ili napolju. Mačke, recimo, zanimljivo kod mačaka, oni imaju znojne žlezde samo na šapama. Dobro. I one vrlo lako mogu da uđu u toplotni udar ukoliko u stanu su sve staze, tepisi. Imamo pse koji imaju ozbiljno dugu dlaku i na ovim temperaturama oni vrlo teško može da dođe do pregrijavanja i javljaju se toplotni udari kod pasa koji su dramatični i to se leči strogo. Ne smemo da zaboravimo i pčele, koje su trenutno ugrožene, a čije je prisustvo od nemerljivog značaja za ekosistem. I njima, kao i ostalim živim bićima, smeta jako sunce i suša. To svaki pčelar zna, ali uvek je potrebno da ima izvor sveže vode. Šećer da li treba ili ne treba, to zavisi. Da li koliko ima u hrane unutra ili nema, bitna je voda. Možda životinje ne umeju da govore, ali svakako umeju da nam pokažu kada im nešto ne prija ili kada im nešto treba. A mi kao njihovi vlasnici treba da im omogućimo sve uslove za zdrav i ispunjen život, jer one će nam vratiti desetostruko.